bivši upravnik. Šta ima novo u firmu? Novi upravnik, novi užasi. Ja vidim baš da se penje gore. Aha, nema ni potrebe. Jer ova vaša švalerka ni danas nije, da izvinete, došla. Kakvi su on to gestovi? Takvi. Ona se provodi na porodiljskom, a ja ću ovde da rodim mečku. Sve je palo na mene, kao što vidite. Dobar dan, držu Franci. Kakav je to alkohol? Nije alkohol, pivce. Hoćete? Hvala. Kud teglite to pivce? U moju kancelariju. A šta će pivce u vašoj kancelariji? Pa ide 8. mart, upravnice. Jao. Aha. Izvolite u vašu kancelariju. Šta je ovo, Majković, a? Pa, eto vidite, družu upravniče, opet je sve palo na mene. Šta smrdi ovo? A to? To je kačkavalj. Metli ga idioti noćas na Sims, pa on povuko vlagu, normalno. I vi pravo na radijator. A to da odvugne, znate. Baš ste pravilno ukazali i sad ću da ga okrenem. Vidim i kobasice ovde. Kobasice? Ja sam lično bio više, znate, za kulen, ali kažu ciganovi ne daju to seronja. Pa dobro, bre, Majkoviću, tek je 6. danas, a vi već slavite. E pa 8. je već kasno, družo pravniče. U 8. sve razvuku i odnesu, ostanu samo koski i puždra. A i cene dignu majkinga, da izvinete. Šta je ovo ovde, Majkoviću, kancelarija ili špajz? Ovo je kancelarija. A je li to orman ili zamrzivač? Ovo je Rolo Orman, družo pravniče, Rolo Orman. A je li taj Rolo Orman služi za kobasice ili za predmete možda? Tu su i predmeti. Evo, sve je u najboljem redu. Sve je u najboljem redu. Tu su i predmeti.